Teodora pravo se odmora kod nas. Kakav odmor? Koji odmor od Zlatibor? 7 sati odmora. Da, ovaj, ako se može nazvati odmor, onda sam pravac odmora. Kako stižeš, ti ne staješ? Pa, kako bih ti rekla, baš neki sezon period, IDJ show, moji nastupi, projekti na kojima radim, kolaboracije, milion stvari, priprema za letnju turneju, stvarno nije ono kao kliša, joj, stalno sam u kaosu, stvarno tako, veda najđe period, mada meni uvek period, ja nemam to da kao mogu da se iskuliram, da odmorim, prosto tako mi, ali vajda što kažu ljudi, kad je tvoji 5 minuta ili kao zagrizaš, radiš maksimum, pa kao kad nije, onda neću ni raditi, naravno. A da li će biti odmora možda sa partnerom da odeš negde? Ja se nadam da će to da se desi u septembru. U septembru? Tek u septembru. Pa mislim, izgurat ću tu letnju turneju i mislim da ću u septembru uzeti malo duži period, prosto da se stvarno malo iskuliram od svega, ono zdravo, što se kaže. Jeste gledali možda neke destinacije gde biste voljeli? Pa ne. Bukvalno ne mogu sada, još mi samo fali da sam na bookingu i da gledam gde će ići. Tako da imamo do septembra lagano. Super, prepustinjamo. Jeste. Šta ti Nino kaže kad se ne vidi toliko dugo? Dakle, toliko razumevanja i ljubavi? Pa znaš kako, ja sam stvarno ono u startu popričala najiskrenije sa njim kako stoje stvari i ono nikako uvijenje u papir, prosto je nekad je ovako, nekad je onako, obično je ovako, obično je stvarno gusto sa obavezama i mislim da on to savršeno skapirao, ali prosto negde i on namešta sebi dan da mu je ispunjen, da prosto nije ono kao čeka me njega da se vrati ili on mene. Svako gleda negde svoje obaveze i mislim da je to najzdravije. Nedavno si izbacila pesmu sa djevojkama iz grupe Hurricane. Kako si zadovoljna? Kako su reakcije? Pa znaš kako, mislim da smo super posao odradile i ono što sam i očekivala, to se i desilo. Super, super je prošlo i prolazi i dalje. Mislim da će ono tek kad baš dođe leto da to bude pesma koja će da obeleži negde i dane, noći iz devojaka, jer ono gore klub kad ide naša pesma i dolazi sa drugovima s mesta, tako da mislim da je to ono prava letnja pesma. Činjenica je da su one samo nekoliko dana posle toga objavile da više neće biti zajedno. Da, jesi li znala kada je snimljena? Načula jesam, bit ću iskrena i ovim putem ću stvarno najiskrenije da kažem da mi jako krivo zbog toga. Jer mislim da su odličan projekat, odličan paket, svaka ima nešto svoje, popunjavale su se onako baš kako treba, kada jedna nije možda mogla da da svoj maksimum, druga je uskakala i meni se taj generalno projekat uvek strašno dopadao i one kao devojke, imala sam prilike da ih upoznam, baš mi krivo, stvarno, nije ona kao vidi ova tu nešto, stvarno, ja kažem onako kako mi se pokuće da veruje i evo ovom prilikom ih pozdravila i stvarno čestitala na svemu što su zajedno uradili. Ne sumnjam da ako dođe do sola karijere da će napraviti ozbiljnu priču. Ali evo, ti si kompetentna, bila si u jednoj grupi, ali ti si procvetala kad si izašla iz grupe. Ja ne mogu da kažem da to nije teško, zato što mi devojke same po sebi smo stvarno strašna sorta i to moramo da priznamo. Ono, drugarica s drugaricom. Znaš kako bude, čak i u društvu kad ih je troje, uvek bude nekako da su ovo dvoje bolji, pa to je sasvim normalno, ali mislim da je bilo vredno da se to negde gaji, da se trude, da ali opet neću da zalazim, mislim, niko od nas ne zna ove, ni da li je to 100% definitivno, niti šta je razlog, ali da li će da procvetaju, ja im to najiskrenije želim, iako mislim da su zaista cvetale u ovoj grupi. Evo, imam ja za kraj još. Imam ja. Kako ti odnos ima sa Redom? Ja! A znaš kako, delo je, pošto zbog takmičenja nas dvoje stalno imamo neke čarkice, ali ja izuzetno poštujem Relju i mislim da je skroz prirodno da se nekada ne slažemo i da on kaže meni, ja kažem njemu, naravno i sa Darkom, nećemo da izuzmemo njega, ali stvarno imamo super odnos. Kako si smetao taj komentar? I dalje mislim da on nije u pravu i
dalje mislim da sam ja u pravu, zato što nema šanse da bude lakše da osoba stoji i peva i da igra i peva. Ja sam samo to htjela da kažem, ne kao da je lako pevati uopšte, mislim da to ozbiljna odgovornost, pogotovo takmičarima, ali mislim da sam stvarno u pravu, jer ne možemo, kako ako upotrebimo pokret, ne može bude isto iako smo smireni i to lagano pevamo. Samo sam to htjela da poentiram, ali nema veze, mislim, okej, skroz je okej da se razlikuju naše mišljenja, mislim, ne bi bilo normalno da se kao svi tu slažemo non stop. Sad, možda ti misliš da sam ja u pravu, a ti da je relje, to je skroz okej, i zato i takmičenje je sasvim prirodno da se svako bori za svoje mišljenje, da radimo zajedno sa njima, tako da mislim, ali stvarno na kraju dana imamo super. Odakle ideja kada su isplivali naslovi da je Nikolija ostavio relju zbog tebe? Evo sad ste se čak i posvađali. Ma ne, vidi, neću, tu neću ni dati komentar. Stvarno, prvenstvo. Jesi se čula možda sa Nikolijom? Iz poštovanja prema Nikoliji ne želimo što da ubijem tu priču. Najiskrenije. Sad si rekla da svako ima svoje mišljenje. Nino je u jednom momentu rekao da si ti devojka koja je 300 na sat i da prosto nemoguće s tobom se ne posvađati u toku dana. Kako prevazilazite te čarkice i to? Nema tu čarkica, prosto samo ja sam i dalje ono u nekom ludilu, što je i normalno s obzirom da imam 25 godina, mislim da mi i dalje nije vreme da se smirim i treba da uživam zaista i slavi koju posjedujem i svemu što mi je Bog dao, tako da, ali ja sam od uvek prirodno bila takva, retko koja je mogla da mi isprati kada je društvo u pitanju. Prosto, ja sam znala da ću teško pronaći partnera koji će to da razume moje ludilo u pozitivnom smislu, ali mislim da Nino to odlično radi i ne bih ja to ništa menjala. Zaista sad imaš veliku popularnost. I šta je tvoj sljedeći korak? Šta je ono što još nisi ispunila, a priželjkaš? Znaš kako, milion nekih stvari. Ne mogu reći kao da je ovo moj maksimum i dalje postoje razne stvari koje su mi u glavi, ali puštam, prosto, znaš, ne mogu, stvarno, period, kao što su mi pričali, mi je onako preozbiljan, ozbiljan tempo i onda, znaš, ne mogu sad i unapred šta će, prosto neka ide sve svojim tokom, znaš.